Ništa na njih izvadi, baš sve dok... Ma kada došao? Ogi ne zna da se popne. Drži ga seko. Drži ga Nikolina. Držim ga, šta si? Evo Ogi ne zna da se popne. Znam! Ajde, Dušan, idemo polako. Čekaj, snimam za televiziju. Što? Tata, gledaj ovo! Vidi! Ju. Jesi čuješ ovo smejanje? Jesi čuo? Gledaj! Snimaj! Wow. Drži ga Nikolina. Drži ga uvijek jednom rukom ispod stomaka. Ma nećemo. Ogi, srećo, ajde, počekaj, idemo polako. Pa vidi, da